recimo neko puši travu. Dobro, ja pušim travu. I sad ti puši travu, to ono neko da te vidi stavite u kavez. Ja sam bio u zatvoru za to. I to je pravedno to? Brate, vidi. Ako je i dalje zabranjeno, brate, a ja je pušim na svoju odgovornost. Ali pazi, možemo nas 10 se okupimo i da kažemo ti si jedan od nas 10, mi smo drugari. Dobro, vi nećete pušiti travu, ja hoću. Ali ne možete vas 10 me staviti u zatvor. To ti kažem, ne bi bilo pravedno. Ne bi bilo u redu. Ne pravedno, nego ne možete opšte, niste brate nadležni. Ne, mi stavimo te u sobu, zaključamo. Kaznimo te što pušiš. A ne, možete dobro. Bi to bilo u redu? To ne bi svakako. Pa da, ali koja je onda razlika između toga što to ne bi bilo u redu, i što je tu odgovornost na nama, ili tako, kao nasilnicima, ako činimo nasilje na tom. A ovamo si rekao da je tvoja odgovornost što si kršio, ili tako, zakon i to. Zar nisu oni opet nasilnici koji tebe stavljaju u kavez zbog nečega što ti radiš samo sebi?